Novi Pazar, prvi grad u nizu od 15 gradova IT karavana. IT karavan ima za cilj da edukuje decu o što bezbednijem korišćenju interneta. Pametno i bezbedno. Prva škola, osnovna škola Bratstvo. Idemo da vidimo tu zabavnu prezentaciju, pre svega edukativnu. Ajde. Deco, dobar dan želim. Jel me dobro čujete? Ne čujem, da li me dobro čujete? E, tako. Sa mnom je danas Marina Panić. Pozdravite Marinu Panić. I danas ćemo, draga deco, da vam objasnimo kako da to pametno i bezbedno budete na internetu. Da li ste spremni? Odlično, mislim da će ova zanimljiva prezentacija da vam to nekako približi i siguran sam da ćete nešto da naučite. Danas sa Novim Pazarom započinjemo zapravo IT karavan u okviru kojeg ćemo posetiti ukupno 15 gradova u Republici Srbiji. Ovo je zajednička kampanja koju sprovodimo sa Ministarstvom prosvete i takođe naš partner i kompanija Microsoft. Značajno je da kažemo da je jedan od glavnih parametara za izbor gradova u Srbiji bila starosna prosek, zapravo starostni prosek koji je u Novom Pazaru zapravo najmlađi i to je grad sa najvećim procentom mladih u odnosu na broj stanovnika, mladih od 10 do 19 godina. Posle Novog Pazara posetit ćemo Leskovac i Vranje, nakon toga idemo u Kruševac, Jagodinu i Kraljevo. Kojima od vas poznate ličnosti kao prijatelje na Facebooku, ko koristi? Vidiš polako. Imam čak i Leontin. A ko je tvoj? Leontina mi je, pa ona je poznata, lepo peva, lepo se oblači. E, Osmane, da ti kažem jednu stvar. Leontina nema ni jedan jedini profil na Facebooku. To je nemoguće, zato što ja lično imam na Facebooku. Ja lično. Leontina nema Facebook. Važno je reći da je ova kampanja usmerena pre svega na mlade, na njihovu edukaciju u oblasti korišćenja interneta i naravno na njihovo pravilno usmerenje i na činjenicu da su savremene tehnologije deo njihovog života, ali bukvalno od malih nogu i da je obaveza pre svega nas koji se u državi bavimo telekomunikacijama, ali i obrazovanjem, da ih usmerimo i da na pravilan način koriste savremene tehnologije. Prvo, birajte ono što kupujete prema svojim potrebama i prema svojim željama. To što je Marko, Janko ili Jovan dobio mnogo skup kompjuter, ako vi nemate takva interesovanja, zašto će vama toliko skup kompjuter, jel' tako? Druga stvar, pre nego što kliknete na nešto što je lepo, zanimljivo i vrti se, prvo stavite taj prst na čelo i razmislite da li je to nešto što je ipak bezbedno ili ne. Uvek koristite antivirusne programe. Deco, mi znamo da veoma često igrice mnogo bolje rade ako se isključe antivirusni programi, jel' tako? Ali onog momenta kada zatvorite taj bezbednosni kišobran, vi ste izloženi mnogo većem riziku. Bolje je da antivirusni programi svi budu uključeni. Nikada nemojte da delite svoje lične podatke, ali apsolutno, apsolutno nikada. A posebno ne sa osobama koje nikada u životu niste videli. Trebalo bi sve ove savete da prisvojite, vama će biti na internetu zabavno, moći ćete da se družite, da se igrate, da naučite pre svega nešto i da vam stvarno bude lepo. U
Neke procene govore da u Evropi do 2020. godine postojaće potreba za negde oko 900.000 stručnjaka iz oblasti IT-a. Smatramo da je potrebno da se naša deca od malih nogu usmeravaju i upoznaju sa onim što će predstavljati budućnost ne samo Republike Srbije, nego i Evrope. Ja prilike provodim na internetu do 2-3 sata dnevno. Uglavnom provodim 4-5 sati, zavisi od toga koliko imam da učim i koliko imam obaveza. Dnevno koristim internet negde oko 4-5 sati. Pošto ne koristim računar, uglavnom sam na telefonu i po ceo dan mi je uključen internet. Ja na internetu ne provodim toliko dugo vremena, negde najviše oko sat vremena. Igram igrice i na društvenim mrežama, gledam filmove, serije i... Roditelji imaju društvene mreže, tako da i imaju poverenje u mene i koji god sliku da ubacim, prvo se posavjetujem sa mamom ili sa tatom i onda ubacim tu sliku ili neki komentar koji hoću. Igram igrice i više vremena provodim na YouTube gledajući klipove, pošto se ja bavim sportom i ja sam košarkaš i gledam klipove košarkaša. Ima i dosta raznih sajtova koji mi pomažu oko učenja. Moji roditelji se ne slažu s tim da sam na internetu, zbog toga i neću da vidim kuću. Roditelji ne misle ništa loše o tome zbog toga što je uglavnom internet meni tu za korisne stvari jer je on prepun korisnih sajtova. Mislim da nije bezbedno na internetu zato što ima dosta virusa, ima dosta opasnih stvari. Na internetu može biti opasno ako mi to ne koristimo na pravi način. Ako koristimo kako treba, nema opasnosti na internetu. Od Novog Pazara, Vranja, Leskovca, danas smo u Kruševcu da vidimo koliko to deca znaju o tome kako se bezbedno ponašati na internetu. Kažu da je internet opasno mesto. Da li vi mislite da je opasno mesto? Jeste i nije. Isto kao saobraćaj. Saobraćaj je opasno mesto ako ne vodite računa o saobraćajnim pravilima. Kao što je vožnja biciklom, kao što je vožnja rolerima, naš zadatak kao starih, kao nastavnika, kao roditelja da vas nauči da te lepe stvari koristite pametno i bezbedno. Ja imam Facebook. I kako prihvataš prijatelje? Pa ako ih znam i ako imamo dosta zajedničkih prijatelja, ja prihvatim, ali većinom prihvatam one koje znam. Aha, kako to većinom? To znači da prihvatiš i nekog koga ne znaš? Samo zato što je Facebook preporučio. Znaš koliko manjak ima po tim socijalnim mrežama? Ma ne brini, on je potpuno bezopasan. Daj bre, nisi ga nikad upoznala, uživa, može biti opasan. O, ne brini, sve je u redu, pričali smo, čujemo se već duže vreme, a i mnogo je sladak. U 30% slučajeva jesu razni lažni profili i taj broj verovatno raste. I to možda u ovom trenutku deluje smešno, ove su neki... Ali postoje zli ljudi, postoje ljudi koji mogu da vam nanesu veoma velike probleme u životu. Šta si uradio prvo kad si kupio telefon? Uključio ga. I onda? Bravo. I onda Bravo. Sam otišao i skinuo neku igricu. Neka igrica znači otišao si na internet, je li tako? Da. Znači koji? Prvo što su uradili iz radnje su potražili neki internet, neki Wi-Fi, da li ima nebranjen. Ili ima vam kod vašu komšilu kod neki interneta koji su slobodni gde možda se kačete koliko god hoćete. Tako, to su slobodne. Ima, ima. To su bežične ali, slobodne vete. Te mreže koje su slobodne, gde nemate lozinki da bi se uključili na internet, mogu biti vrlo nebezbedne i oni koji su postavili te mreže mogu da vaše podatke preuzimaju slobodno. Znači, vodite računa, vi kod kuće, vaše mreže, i mreže vaših prijatelja, savjetujte da koriste ovaj VPA i VPA2 protokol i on je dosta bezbedan. Te mreže, za njih su potrebne lozinke i na njih se ne može da se prikači niko, ali nemojte da koristite slobodne mreže, a da pritom ukucavate svoje lozinke. Vodite računa o tome, bit će kasno kad vam se dese loše stvari. Zato što je tu mrežu slobodnu, otvorenu, kao što nam je Ilija rekao, jer se odmah tamo zakačio, ne bi li skinuo igricu, možda postavio neki komšija koji nije baš dobar drugar, ajde da kažemo. On je loš lik, nazvaćemo ga kako god hoćete. Eto. S pomoć vrlo prostih jednostavnih programa, on može da pokupi vaše lozinke i da se poveže na vaš Facebook nalog, a onda... Ne samo lozinke, može da pokupi fotografije i sve časkanje i kuckanje između vas drugara i ogovaranje.
Veoma dobra prezentacija za učenike naše škole, s obzirom da mnogi koriste internet, društvene mreže. Ovo im je jedan podstrek za u buduće, pošto svoje podatke postavljaju ponekad i nesmotreno, da znaju na koji način da zaštite sebe, svoju ličnost i samim tim ne uđu u probleme. Dakle, možemo da konstatujemo da se slobodni softveri, odnosno te aplikacije koje skidate, nisu za džabe. One se upravo finansiraju preko tih nekih preko tih reklama koje idu uz njih. A preko njih, tih softvera, možete da zaradite razne malvere. Izuzetno je bio uspešan i ovaj dan u Kruševcu zajedno sa đacima i sa profesorima. Imali smo priliku da vidimo koliko su deca zainteresovana za temu bezbednosti na internetu i takođe za temu na koji način mogu savremene tehnologije da im pomognu pre svega u oblasti obrazovanja. Ono što je za nas jako značajno jeste da deca jako dobro reaguju, pokazuju veliko interesovanje i takođe da nam prilaze i da nam se poveravaju u vezi sa nekim neprijatnim situacijama koje su im se dešavale koristeći pre svega društvene mreže i u tom smislu naša akcija očigledno da ima smisla i da zaista u njem pun efekat očekujemo krajem juna kada ćemo obići svih 15 gradova i kada ćemo imati jednu analizu koja će ukazivati koje su sve neophodne mere koje kao resorno ministarstvo i država moramo sprovesti da bismo decu zaštitili, a istovremeno im obezbedili da na najpravilniji način koriste savremene tehnologije za svoje obrazovanje. Danas sam naučio kako da bezbedno koristim internet. Mislim da je svaki sajt bezbedan, ali sada znam da nije. Naučila sam mnogo o virusima i kako da svoje uređaje zaštitimo od svih virusa. Danas smo naučili mnogo toga kako trebamo da zaštitimo naše kompjutere i kako ne trebamo da se ponašamo preko interneta jer može da nas prevari. Danas sam naučio da mogu da se ukradu pare preko interneta, pre toga nisam znao. Naučio sam da ne prihvatam nepoznate prijatelje na Facebooku. Danas sam naučio kako potpuno se biti bezbedan na internetu. I evo, nakon 11 gradova, 12. je Subotica. Jesmo u Subotici? Da. U Subotici. Da, bilo je odlično, fantastično. Čim dobiješ telefon? Pa na Wi-Fi. Šta to znači Wi-Fi? Pa internet. Aha, jel unosiš neku lozinku tamo? Jel ima lozinku? Ne. Šta vi odete na Facebook tamo, hoćete da se prijavite, ukačili ste se na neku bežičnu mrežu gde niste uneli nikakvu lozinku i sutradan nema više pristupa, gotovo. Šta bi to značilo? Aha, znači neko je prisluškivao tu bežičnu mrežu i pokupio vašu lozinku. Osmane, kaži ti meni, da li znaš kako možeš barem malo da budeš siguran kada unosiš lozinku na Facebooku ili na Instagramu ili bilo čemu već drugom, da budeš siguran da neko ne prisluškuje? Kako da budem siguran? Jesi primetio kada odeš na Facebook da gore ima ono piše HTTPS, katančić i piše to zelenim slovima još tamo gore Facebook? Aha, tamo u ćošku gore. Da. Znači, to je jedan od signala da je vaša veza sa Facebookom ili sa bilo kojom drugom mrežom sigurna. Znači, bez obzira da li se priključujete na mreže koje nemaju lozinku ili koje imaju lozinku, obavezno gledajte gore da kada idete na neku stranicu gde treba da upišete korisničko ime i lozinku, mora gore da piše HTTPS. Šta mislite, koje zanimanje danas ne čeka da se zaposli? Programer, mnogo para zarađuju programeri, da. Imate jako puno lokacija na internetu na kojima možete da naučite da programirate. Sajt za učenje i vežbanje programiranja. Bubble Bee sajt je sajt na kojem možete čak i
da kada rešavate zadatke, automatski dobijete i pregled vašeg zadatka, odnosno taj sajt će automatski pregledati vaš kod i reći da li on zaista radi ili ne radi na zadatu temu. Možete da istražujete, da se družite, da saznate mnogo toga. Evo, lepo piše, Teslin transformator ako tražimo, je li tako? Ili ako tražimo PowerPoint prezentaciju Teslinog transformatora da nam izađe sve na srpskom jeziku. Šta uradimo onda na striči? Mislim da bi bilo dovoljno da odemo na pretraživač i da kucamo ovo site2.rs file type ppt neizmenična struja i na taj način da dobijemo nešto o neizmeničnoj struji i to konkretno da dobijemo PowerPoint prezentaciju zato što smo to naveli kao opciju. Evo ga i muzej Nikole Tesle. Sada je 160 godina od rođenja Nikole Tesle. Kad je rođen Nikola Tesle, neko zna? 10. jula 1856. Kad? 10. jula 1856. To je to, znači 160 godina Nikole Tesle. Nikola Tesla je rođen 10. jula 1856. godine u selu Smiljanu, kraj Gospića. Nikola Tesla je od malena bio zainteresovan za nauku. Nikola Tesla je pre svakog zaloga merio njegovu zapreminu jer u suprotnom ne bi uživao u jelu. Nikola Tesla je imao veoma dobra izaštrena čula. Nikola Tesla je govorio 9 jezika i od malena je izučavao jezike. Nikola Tesla je spavao samo 3 sata i to ga je za malo ubilo. Nikola Tesla je izmislio trofaznu ili neizmeničnu struju. Nikola Tesla je prvi Srbin koji je nominovan za Nobelovu nagradu, ali je nije dobio. Nikola Tesla je bio jedan od najvećih svetskih izumitelja, priznanje za svoje izume dobio tek nakon smrti. Nikola Tesla je jedini Srbin po kome je nazvana međunarodna merna jedinica za gustinu magnetnog polja. Nikola Tesla ima ogroman uticaj na današnjicu jer svaki uređaj koji koristimo zasniva se na Teslinim pronalascima. Dobro, ko četuje i kucka? Ko postavlja fotografije? Dobro, ko igra igrice, to sam već pitao. Ko ima Facebook, verovatno imate svi. Ko su virtualni zlostavljači? Pa mogu da nam pišu svakake poruke, pretujući i tako. Upravo tako, a prvo se lepo predstave i tako dalje. I mogu da nas pitaju da se nađemo sa njima. Da li bi prijavila roditeljima? Bi. Obavezno prijavljivanje, tako je, bravo. Aplauz molim da čujem. Da li mislite da je internet opasno mesto ili nije opasno mesto? Ko misli da je opasno? Ko misli da nije opasno? Pola-pola, jel da? Dobro, razočarat ću vas. Jeste opasno ako niste, kao što piše ovde, pametni i bezbedni.